Predsednik opštine Šid Zoran Semenović primio je danas 13 mladih iz naše opštine koji sutra počinju da rade kroz program Nacionalne službe za zapošljavanje Moja prva plata. Ovi mladi ljudi radiće poslove u opštinskoj upravi, našim javnim preduzećima, a petoro vaspitača u predškolskoj ustanovi Jelica Stanivuković Šilja. Zahvaljujući sredstvima Nacionalne službe za zapošljavanje i Vlade Republike Srbije, opština Šid je konkurisala projektu Prva plata i ovih 13 mladih ljudi je na konkursu prošlo, tako da već od danas kreću na svoja prva radna mesta. Želim svu sreću i uspeh i u poslovnom i u privatnom životu i siguran sam da će mentori koji im budu bili na raspolaganju dati svoj maksimum da oni nauče svoje poslove. Program Vlade Republike Srbije Moja prva plata, koji sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje, namenjen je mladima do 30 godina starosti sa stečenim srednjim ili visokim obrazovanjem bez prethodnog radnog iskustva. Tokom 9 meseci podrazumeva da će mladi steći radno iskustvo, razviti potrebne veštine i unaprediti svoje radne navike. Završila sam poljoprivredni tehničar Nikole Tesla ovde u Šidu. Pa konkurisala sam za moju prvu platu, zato što eto, to je jedna predivna stvar i predivan početak za nas mlade. Tako da, eto, valjda će se lepo ukazati prilika i drugima da pokušaju. Završila sam pravni fakultet. Žela bih da pohvalim našu Nacionalnu službu za zapošljavanje zbog ovog konkursa i da zahvalim se našoj opštinskoj upravi koja se prijavila na ovaj konkurs i htjela bih još da poželim sreću svim ostalim kolegama i tako nadam se da ćemo se svi snaći. Mladima srednjeg obrazovanja obezbeđena je mesečna naknada u iznosu od 25.000 dinara, dok za one visokog obrazovanja naknada iznosi 30.000 dinara. Za potrebe realizacije programa svim kandidatima je obezbeđen namenski tekući račun kod banke Poštanska štedionica AD, bez troškova održavanja računa, na koji će se isključivo vršiti uplata novčane naknade.